Veliki pozdrav svima. Bliži nam se program Osloboditi se strahova i u ovom videu želim da odgovorim koji je jedan od naših najvećih strahova. Da li ste sanjali možda da se odjednom nalazite ispred velike grupe ljudi da ste goli? Ili da ste se možda pojavili na ulici, izašli na ulicu potpuno goli? U tom momentu strahu, uznemirenost, grč, šta se dešava, nelagoda, neprijatnost. Šta se zapravo tu dešava, odnosno o čemu se tu radi? Ono čega se mi izuzetno plašimo jeste strah od greške. Strah od toga da mi pogrešimo, a da to bude pred velikom grupom ljudi. Sigurna sam da ste u životu, ako i niste sanjali ovakve stvari, imali situaciju kada ste pogrešili pred velikim brojem ljudi, možda to bilo u detinjstvu, možda to bilo kasnije, da ste tada poželjeli zemlju otvori se, želim da nestanem ovog momenta, jer me toliko sti, toliko me sramota, da prosto ne znam šta ću da uradim u ovom momentu. Čemu se tu zapravo radi? Da, plašimo se izuzetno greške, plašimo se da pokažemo, odnosno drugi ljudi vide da nismo uvek savršeni, da smo i mi ljudi od krvi i mesa, da nekada i ja pogrešim, da nekada se i nama dešavaju neke stvari koje nisu predviđene. Ali šta je tu zapravo naš najveći strah? Najveći strah nije od toga da ćemo mi pogrešiti, da ćemo pogrešiti pred velikim brojem ljudi. Naš najveći strah u ovom momentu je, odnosno u tim situacijama, i generalno naš najveći strah je šta ćemo uraditi posle sa tim emocijama. Da, mi bi pobegli glavom bez obzira, ali to baš ne funkcioniše tako. Dakle, pogrešila sam pred velikim brojem ljudi, uznemirenost, nemir, zemlju otvori se. Toga se mi zapravo plašimo, tih emocija i šta da uradimo sa tim emocijama. I zapravo taj strah možete najlakše savladati tako da gledate na tu situaciju kao na priliku za rast i razvoj. Svaka ta situacija donosi priliku upravo da uđemo u te neke naše dublje slojeve, da pogledamo odakle sve to potiče, šta to toliko turbulentno izaziva u nama i da zapravo možemo da se oslobodimo svega toga. Jer znate i sami da možete vi sve znati o plivanju u teoriji i kako treba plivati i kako treba ući u vodu, a da ne znate da plivate, ali nikada to niste učinili. Da bi zaista mogli da naučite plivate, trebate da uđete tu vodu i da zaista krenete da primenjujete sve ono što znate. Ja vas ovim putem isto tako pozivam da mi se pridružite na program Osloboditi se strahova. Tu dole u opisu ćete pronaći detaljnije informacije o ovom programu. Jedna od tema zapravo sa kojim ćemo se baviti jeste da jasno definišete svoje strahove, odnosno da naučite jasno da ih definišete. U ovom slučaju nije zapravo bio strah od greške i toga da pogrešimo pred velikim brojem ljudi, nego strah od tih emocija kad do toga dođe šta da uradim sa njima. I kada znate, jasno definišete ko je zapravo strah u toj datoj situaciji u pitanju, mnogo ćete lakše moći da ga se rešite, odnosno da napravite korake koje će vas dovesti do toga da se oslobodite tog straha. Pridružite mi se na programu, detalji su tu dole ispod u opisima, a mi se vidimo veoma brzo u nekom novom video snimku. Veliki pozdrav svima!